Bezbednost u Vojvodini je načelno dobra. Načelno je dobra u smislu toga da mi nemamo nekih međunacionalnih sukoba, nemamo raznoraznih stvari koji se dešavaju po drugim zemljama u okruženju oko nas. No, kod nas je problem pre svega domaće vaspitanje. Često se nalazimo u situaciji da nam deca, baš doslovce deca, u 4 ujutru, 3 ujutru izazivaju ekscese da se puca oko obdaništa, da se dešavaju tuče zakazane, takozvane navijačke tuče, i onda nam često puta roditelji kažu kako je milicija oštro reagovala na tu decu. Ružno je ovo možda što ću ja reći, ali šta će dete od 13-14 godina u 4 sata ujutru na ulici? Znači, mi se moramo ovde baviti problematikom o bezbednosti, da se roditelji malo više bave, da u školama održimo te sastanke kao što idemo po školama.